Očekujem da u 2025. godini i bolnica u Pirotu bude jedna od nekoliko bolnica koje ćemo krenuti da radimo. Ta završna druga faza podrazumeva, dakle, završetak komplet projekta, on je građevinski sređen, a sada kroz drugu fazu želimo posebno svako odeljenje i da opremimo i da dodatno uredimo, tako da mislim da bi 25. mogla da bude godina kada ćemo krenuti radove. Oni naravno ne mogu da budu završeni u istoj godini, ali od 25. pa do 27. dokad bi trebali da traju ti radovi, mislim da možemo taj posao da završimo.